She does. Ooh, she does. Yes, she does. And if somebody loved me like she does, ooh, she does. Yes, she does. First time, don't you know it's gonna last? It's a love that lasts forever. It's a love that has no past. Бразер. Кучі. Що при кучі? Кучі. Зар не треба он до доді? Там, просто у мене, там пари. Пари, а? Так і... Да. А, пари, пари, пари. Покупися тут. Це що мені у радіо сестрі? Знам, як мені жав. Що б ти жав, бри? Пона модриця, бри! Це що ти пламені нос? Нісам я крив. Šta nisi kriv, bre? Alo, sestra rođena! Ubiću ga, bre! Dovršit ću ga, bre! Ubiću ga, bre! Alo! Šta je sad, bre? U ulici sam, bre! Da, bre, ja hoću da smaram onog malog buraza. Nisam ja kriv! A nemoj to da mi radiš, molim te čoveče. Volim te, to hoću da ti kažem. Ti ne razumeš. Ne razumeš, hoću da me razumeš, kapiraš? Kakve bre pare? Nemoj da te prebijem sad, čovječ, nemoj ponovo da te prebijem, kakve pare pričaš, bre, kakve pare, čovječ, nemam ja nikakve pare, bre. Evo, sad ti radim lozi. Halo? Đuro. Kučka mi je ladno spustila slušalicu. Đuro, Lazar Limon hoće te ubije. Pera, šta hoćeš ti, bre? Došao sam, zato što Lazar Limon je hteo te ubije. Udario sam ga, ne znam da li... Šta to pričaš, kakve gluposti ti lupetaš, bre? Majke mi! Da je te ubije! Lazar mene da ubije? Da, evo, udario sam ga u glavu. Što, bre, što mene da ubije, bre? Zato što si mu povredio sestru. Čuti, bre, molim te, bre. Pero, pa gde je pivo, bre? Žao mi je, nisam doneo, ali hteo te ubije. Nema piva! Evo, pištolj! Nema pila, bre! Pazi, ja tebe poštujem, a ti mene ne poštuješ. To nije u redu, čovječ. Mi trebamo da se volimo, mi smo braće. Pa vidi ti njega! Pa šta ti ovo ode, bre? Pištolj! Odakle ti ovo? A? A? Vidi! Ovo je rješenje za sve probleme.
Tamo. Slušaj me ovako. Slušaj me. Odlučio sam da se ubijem. Odlučio sam da se ubijem. Jer ko je svrha života kad te niko ne voli? Niko me ne voli. Otišao si. Zašto si otišao? Zašto si otišao, čovjek? Ja volim te. Nemoj to da mi radiš. Pero, nemoj da se mešaš, bre! Pusti me na miru, bre! Hoću da radim šta god hoću! Molim te, ja ću ti pomoći! Šta da ti da mi pomogneš? Čuti, molim te, bre! Nemoj da se mešaš! Kako hoćeš da mi pomogneš? Ja te volim, odvikit ćeš se! Ja ubit ću se! Ja te volim! Ti me voliš? Da! Pa zašto me voliš? To što si ti moj jedini brat. Ja ću ti pomoći da se odvikneš od takvog kola. Kako hoćeš da mi pomogneš? Ja te volim, odvikit ćeš se! Veruj mi! Ne laži, molim te! Ne laži, majke, i pomoći ću.